Molim lokalnu samoupravu opštine Babušnica, lokalnu samoupravu grada Pirota, kao i predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, da sagledaju ozbiljnost problema derivacionih mini hidrocentrala i posledice ovih derivacionih mini hidrocentrala kako bi spasili reke i prirodu, da se nađe neko drugo rešenje, jer naravno postoje i druge mini hidrocentrale koje bi spasile i prirodu i reke. Rešenja za to su, postoje. Mi smo u pregovorima u potrazi za rešenjima, ali o tome još uvek pregovori su u toku i još uvek nećemo dalje davati informacije dok ne dobijemo zvanične podatke sa čovekom kog smo dovodili u selu Rakita. Tako da o tome ćemo detaljnije kada budemo dobili zvanične informacije.